Ali ćemo se javiti sutra drvo na žurci. A što? Za šta će mi zavrati? Znaš? Pa vrati. Znaš se koga će da... Napravit će vatora vrti broj za ga ljubi. Pa da, imao, znaš kakav je ovo zapas? Pa luda. Kaže nešto. To! To bi bilo... Pijuk. To bi bilo viralno. Razvarno. Ja će malo da zazemlje. Lajko. Da. Baci nas prdnje, čovjek. Reći za spavanje. Mogu ja da učinu da se razreći da je preistražno. Mogu da prate, razumiješ. Baci nas prdnje, ali šta? Ne, sam ja već, sad sam vršim u milijelu potrebu. Kako sam moraš priče. Sve, prate, no. Matora, kakav si to zadatak smislila? Jo, Ivana i ne...